Kimija. No, ovo mu treba se zapali, nije ovo dobro. Opa! Jesam ti rekao koristi zeleni? Jesam ti rekao? Upaluje se, upaluje se. Ma taj gori, bre, Marine. Da, ne, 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 Dai. Ajde, Kordžio, Slavko, ruke, ajde. Ajde, kažemo da ne vikam, molim te, će dođe Miša. Ajde, Ivo Kovačić, kako to pije! Ajde, uđi, uđi, ako piješ, ajde. Ne valja mnogo begori. Ne valja, ne valja, ne valja. A, dvojko ću piješ? Ne. Ja sam spremao. Da li ću ja opet pijem? Ajde, ajde, cepaj. E, ljudi, pa niste normalni, pa preteraste ga večeras. Pa Bojkoviću, koji ću kurat? E, mogu li ova dva dobiti? Možeš.